Pevač Đole Radojčić, poznati kao Đole 85, voli novogodišnju euforiju i praznike, pa nam otkriva gde je za najluđu noć. Ovo je poobožavam, znaš, to me nekako vraća u djetinstvo i daje me neku zimsku čaroliju sada, neku idilu. A inače sam za novu godinu ovaj u Kovinu, u klubu Mistiku, gde ste svi pozvani, dođi i ti, evo, da se provedeš lepo. A reprizat sam u Pančevu Imperatoru, tako da, ono, obećavam ludu žurku. U pripremi je ekranizacija pesme Noće sam te sanjao, pa će publiku uskoro i obradovati novim pesmama, a s obzirom da je Damir Handanović zadužen za muziku, ne sumnjamo da će biti hitova. Đole je prepoznatljiv po live performansu, a evo i zašto. Pa ja sam prepoznatljiv što tiče tih nastupa, onako lud, nezaboravan provod, znači 100% energiju koju dajem publici, 100% emociju, znaš, u svaku pesmu i tako da onako doživim svaku pesmu i prenesem tu pozitivnu energiju na publiku. To je ono po čemu sam prepoznatljiv i po čemu mene publika poznaje. Tako da je to nešto što, eto, ja predstavljam publici. Ono što on obećava jeste novi album u novoj godini, a evo i kakav će biti. Kao sad ovo, i malo i popa i folka i sve što ljudi traže, naravno. Uglavnom u tom fazoru. Pa komercijala, naravno. Samo što ja volim balade da se da pevam, pa će biti sigurno 3-4 balade.